Nekada najbolja tenisarka sveta i vlasnica jednog Grand Slam turnira u karijeri Ana Ivanović ponovo je u Srbiji i nastavlja svoj put humanosti. Kao ambasadorka UNICEF-a učestvovala je u pokretanju akcije u kojoj se pomaže prevremeno rođenim bebama i njihovim porodicama. Ana kaže da joj prija uloga majke i kroz osmeh dodaje da je pomoć oca podjednako važna. Bio je tu od samog početka. Ja sam baš, ne znam, ocu koji je držao bebu gore, rekla sam da se dešavalo neki put da beba spava po 4-5 sati na njegovim grudima, što je meni dalo vremena i da se odmorim i da se istuširam i da se, jeli, oporavim. Ali mislim da je to važno, ne samo da očevi shvate šta u stvari majke prolaze kroz, nego i za bebu da stvori taj kontakt, jer, jeli, beba se odnosi prema mirisu i prema otkucajima srca i oni prepoznaju koje drži. Zato je važno da i otac stvori taj kontakt od samog početka. Više od jedne decenije Ana Ivanović posvećena je deci u Srbiji od prevremeno rođenih beba do dece školskog uzrasta. Svesrdna podrška i pomoć UNICEF-a porodilištu Narodni front dovela je do toga da se obezbede sredstva za nabavku odgovarajuće opreme za odeljenje neonatologije. UNICEF nam je puno pomogao u tome. Pomogao nam je ne samo donacijom koja je upotpunila opremu potrebnu za prevremeno rođenu decu. UNICEF nam je obezbedio nekoliko posebnih fotelja za dojenje prevremeno rođene dece. Obezbedio nam je dva merača buke, jer ta deca zahtevaju posebne uslove u svakom pogledu. Obezbedio nam je opremu koja tu novorođenčad obezbeđuje im ugodan temperaturu, pokrivke za inkubatore i tako dalje. Prošle godine u Narodnom frontu rođeno je oko 7600 beba, a kako kažu u tom porodilištu, u narednoj godini očekuju makar približnu brojku. Nova godina donosi sa sobom i nove želje, a novogodišnji poklon već su dobili u vidu nove opreme. Nadamo se dobrim vestima i kada je reč o broju rođenih beba u 2019.